Poštovanje svima. Vlasnik jedne radnje skupog nakita sedeo je u svojoj radnji i posmatrao prolaznike. Za oko mu je zapala jedna mala devojčica koja je gledala nešto u njegovom izlogu, nakon čega je ušla u radnju i pitala da li može da dobije određeni dragi kamen. Vlasnik je pitao za koga je taj poklon. Ona je rekla da je poklon za njenu sestru. Otkad im je majka umrla, sestra je preuzela sve odgovornosti na sebe i ona na neki način želi da joj se oduši. Zatim je pitao koliko novaca imaš. Devojčica je izvadila malu kuticu iz koje je na sto izvadila dve papirne novčanice, nekoliko metalnih novčića i dve školjke. Vlasnik je uzeo novac, zapakovao dragi kamen, dao ga devojčici koja je žurno izašla iz radnje. Nakon dva sata u radnju se pojavila jedna prelepa devojka koja je prišla vlasniku i pitala ga je da li je ovaj dragi kamen kupljen kod vas u radnji. On je rekao da. Koliko on košta? Nakon čega je vlasnik radnje rekao, cena je poverljiva stvar između mene i mojih kupaca. Moja sestra nije imala novac za ovaj dragi kamen, zato želim da znam koliko on košta. Vlasnik rekao, gospođice, vaša sestra je platila najveću moguću cenu. Dala je sve što je imala. Dakle, ukoliko ste spremni da u određenim životnim trenucima dajete sve što možete, jednog dana će to sigurno neko prepoznati i uzvratit će vam mnogo većom vrednošću od one koju ste dali. Ja sam Darko Mirković i vidimo se u nekom od sljedećih videa.